sa suzom u očima uputile ove reči ljudima iza kamere. Miljana Kulić i Lazar Čolić-Zola su, slobodno se može reći, imena koje će publika pamtiti kada elite zadruga padnu u zaborav. Idilična veza obećavala je mnogo na samom početku, međutim oboje su ispoljili u svom emotivnom odnosu ono najgore, te se mislilo da su poslednjim raskidom okončali svoju vezu po poslednji put. Ipak, tokom letnje pauze, daleko od očiju javnosti, obnovili su svoju romansu koja je rezultirala trudnoćom za koju je Kulićeva saznala nakon ulaska u Šimanovce 7. septembra. Pre desetak dana Miljana Kulić izazvala pravu buru emocije u reality elite nakon što je pred kamerama obavila test za trudnoću. Okružena podrškom svoje koleginice, Miljana je sa nestrpljenjem očekivala rezultat. Zadrugarke su je bodrile dok su čekali ishod, a kad su ugledali dve crte, oduševljenje je bilo neizbežno. Da li sam trudna, pitala Miljana, šokirana i zbunjena. Zadrugarke su je oduševljeno potvrdile, ali sa kim, Miljana? Povikala je jedna od njih, dok je Miljana priznala da je tokom leta viđala bivšeg partnera Zolu. I dok je priželjkivala brata ili sestru, Lazar Čolić je razočarao svojim podizima iz spoljnog sveta zato što je saznala da živi sa zasad nepoznatom ženom u Švajcarskoj. To je bila kap koja je prelela čašu. Njena majka Marija prokomentarisala kćerkino blagosloveno stanje u svom maniru sinoć u emisiji Ognjena Ameđića. Naravno da nisam za to, u zadnje tri nisam bila ni za jednu. Ne iz razloga jer je on partner, nego jer je Miljana od tih strahova, kad smo krenuli kod psihologa pod nekom konstantnom terapijom, ima pauze kad je u dobrom stanju. Njen period odrastanja je sada i takav da je pod terapijom. Ona može da radi ili ne može da iznese trudnoću. Nikako ne ide u prvom trimestru. Mnogo sam se raspitala, išla sam svuda, ali želim da čujem stručnjake. Mnogo mora da se vode računa, mnogo primetila sam i videla, a Miljana to ne zna. Ona nije upućena u te teme i to olako zbog toga shvata. Ona sa Željkom pre nego što je ostala trudna 6 mjeseci nije pila terapiju, nikad je ostala trudna, kao ni mjesec dana kad ga je dojela, rekla je Marija. Danas, nakon spoznaje da je otac njenog deteta nije poslao ni čestitku ni poklon za rođendan, Miljana je nakon mnogo dana razmišljanja presekla te se obratila produkciji koja stoji za kamera. Hoću da idem na kiretažu čim svane, ponavljala je Miljana dok je plakala u pušionici.